You're my ticket to paradise. Hey, now look into my eyes. You can use them as a mirror, baby. You're my ticket to paradise. Juče sam stavila zavese sve, ispeglala, čitav dan sam ih peglala. Evo kako izgledaju, još ih moram peglati, to ću ovako, dok su okačene. Pedrana ću zadužiti da drži peglu, produžni i ovako, nemoguće, znači ispeglati fino. Nisu kao one moje dolje u Bosni, neke su malo krute, mrežaste i providnije nego one moje dolje u Bosni. One su baš guste, ali su fine, sviđaju mi se. Danas je zadnji dan pred školu, ićemo u neki kao Luna Park, na neke voziće, to je Veran nešto naspio da idem. On obožava te Luna Parkove i te neke vožnje, ja nisam baš za to, ali djeca vole, tako da ćemo ići. Ruka mi je ova lijeva otpala od peglanja juče, toliko je to teško opeglati, pogotovo zašto je nacigovano. One od Ikea u sobi sam časkom opeglala. A ovi, strogo moram paziti sada da se puno ne isprljaju, djecu ću vam prebaciti da sjedi, da ne sjedi do zavijesa. Baš sam se namučila, još sam bila prehlađena i sva ona para od pigli mi je pročistila nos. Nisam više prehlađena. Eto, idemo to sad i sraćemo na pijacu, ima ona pijaca neka velika u gradu. Kad dođem kući moram na Nori spremiti što će sutra obući, torbu i ono šultute, kornetića, naj sa slatkišima, staviti neke igračkica, malo je, eto, počinje škola. Toliko se malo osjećaj da ima još do toga, ali eto, časkom vrijeme prođe i sve tu dođi. Aki, ajmo u vrtić, ajmo, došli smo. Ajmo. Vrtić. Uvijek u moj korp stavi. Ljubite, žena. Šta? Pa tu ide, kroz tu goru. A šta ima za mene? To je za totalno malu djecu. Ja mislim da ima trogodišnjaka koji su hrabriji od mene, ali muka mi bude tu i bojim se i ne uživam u tome ni malo. Oni par u Disneylandu su baš bili fini i ono, baš možeš uživati. A ono sve drugo vidim, a zipline, mogla sam to probati. Veliki tobogan, zipline, tramboline. Često koči, šta? Vidiš, na to ćemo ići. Na to idemo, nije strašno. Vidiš, kad može mala beba, valjda će i mama moći. Vid koliko je to boga. Ovo ćemo, tu. Ina, ne ide brzo. Čeba. Sačekaj, da bude tražen onda. Sviđa mi se. O, moja žena ko tebe, vidi. Lako. Sviđa ko tebe, lako. Idemo. Sviđa lako ko tebe. Super, Lina. Možemo i koži, ide polako. Da, super. Nije tako. Tamo idu crveni, ovdje plavi. Tu prži! Ide brzo, da. Ne,
vidjet ćemo. Nije strašno za sad, vodi nas na neko veliko brdo. Kad poče ima sreća kočica. Ćemo ići brzo, a? Nećemo ja. Ispod idemo. Stanemo na pola puta, bit će veselo. Idemo i tobogana, vidiš, ide se na nečem. Nije strašno, nije. Vidiš, ide se na tobogana. Evo tate gore. Pa tu dolazi. Šičaki? Ne. Što? Ja ne. Mama. Ja. Ja ne. Nije pošto. Tata, hajde. Radi, graca. Mama, da očeka. Da. Tata, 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 tata. Aj, bijaš pašćeš tako da. Ne. Može, tata. Super, svi je kako je super. Svi je kako je super. Kako je to guva? Kako je to? Koji, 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 koji. Svijetno. Pravi bager imaš, hajde. Ne znam. Ne znaš, hajde tata pokaži. Ovo stisati sad ovo. Moraš šače stisati. Tu. Viš, moraš nam. Ovo, bravo. Hajde sad ova. Sad to, grabi. Aha. Moraš šače. Viš, tako, tako, tako. Nazad, nazad, uvijek, nazad. E, sad nazad. Ovo stisati dole, dole. To dole. Ovo, ovo. Što se dola, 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 dola. Aha. Kako to? Ne tamo. Malo težo. Nemoj, tata! No. Aj se tamo, lijevo, lijevo. Druga, luga, lijevo. Tako. I sad istresi. Langsam, Michi, langsam. Tamo smo se zimu sankali na onom brdu. To je no. Super. Vidjela opet na kremu. Ma opet tamo, vidjela. Viš kako se okreće sad brzo. Ćemo sve da se okreću. Giga i samim lavirintićom. Ne, mama, mama, što tu?
lepi. Da? Da ide loptica, vidiš? Ko će biti sretno? Skoš! Ja! Super, super! Ide Akija! Može se nazad kao povuć. Evo vidiš, vidiš kako se ne. Što Akija špališ? Ajde dole! Ajde dole, dobro, ajde dole! Dobro, ajde naprijed! Čekaj, ovo. Bravo, Aki! Bravo! Ajde. Šedaj, kako će se popiti? Šti i odmah iće u splasku. Neće, čekat ću vas. Oti, hajde. Opa! Ja žetu, ne? Ti motaš, mama će biti s tobom. Ujutra. Jeste kojim žetvan ostalo na pol bazina. Aki! Oće li Aki? Vide Akija kako leti. On voli živakinu. Jože, nemoj to gadira, taj je opasan, ima velike rogove. Bi tam smiren. Tata, da mi ići! Tata, hajde! Hajde, hajde! Slušam ja! Vidi! To je zavrlo se kako... Mora klopiti! Bravo, Lina. Aj, curca. Na što si ja uvod? Te motorke ima. Servus! Ibens! Baci! Warum schaust mir jetzt du? Was so genau u? Mit deinen großen Augen. Ich bin so wach. Ich bin nicht aus dem Kopf. Mama, bi je strašno. Preružan. Preružan je. Sloši, ja. Mogu šta ima od njega. Stigli smo kući, super nam je bilo, baš smo se izvozali, istrčali, šetali,
Ja sam toliko smetnula suma da je 12. u stvari utorak, a nije ponedeljak, znači nije sutra škola, nego utorak. Mogla sam, još ja verovatno govorim, danas je 11. znaš, treba otkazati neki prime na Amazonu. Totalno sam smetila suma, još sam prije nešto spominjala, otkud kao 12. da bude prvi dan škole, ne radim mozak više. Posenilila sam. Sad primam neku večeru, krompir iz Rijerne, ništa posebno, ostalo mi je odmrznutih batakova pilećih da potrošim, ne volim da budu puno u frižderu, to se brzo pokvari. Kruh sam zamijesla jutros. Ah, pa nije puno narasta. Dobar. Sad ću da njega ispečem prvo, dok gulim krompir. Krompir nam je ostao još od prošli put, ja odnijela dolje u podrum. Zato što je puno, puno toplo ovdje u stanu i odmah proklija za dan, dva. Je vam bilo lijepo danas? Da. A te, baki? Nije. Nije ti bilo fino, nećemo ga verovatno više voditi. Bi strašno. Strašno bilo? Ajde, nemoj zezat. Lino, kad ideš u školu? Ideš utra? Mama te zeznula, nije jedan, nego još dva dana. Vrijeme je za večeru. Sutra nove radne pobjede. Nadamo se da Andrej neće praviti scene na odlasku u vrtić. Škola nije sutra. Malo sam i odahnula zašto nije sutra škola. Nisam ništa spremila za onu kornetića naj. Za školu i još neki par sitnica. Tako da sutra ću to sve završiti. Nedjeljom ništa ne radi. Subotom isto skraćeno. Da se još malo pripremimo. Na to sve proučimo. Šta gdje treba ostaviti, sve one stvari, pribor se nosi prvi dan školi. Sad ono se trebamo zalijepiti, one naljepnice, šta su, koje su njene sveske, njen pribor. I tako, nadam se da ću se snaći. Učiteljica je onako, ne znam, ne priča baš engleski, jel je Verane? Ne priča engleski. Njemački, ne znam. Ne znam kako ćemo se sporazumjeti, šta kažeš ti, ha? Znači, kako? Mislim da tu i mali muje. Mali muje. Pravi si mali muje. Pa tako će i biti, nema nam drugi. Onda, bar da neće sad komplikovati tu nešto. Biće to slikanje, skotaj ono... Ajmo sad svi na slikanje, Milana i Lanora ošle na drugu negu stranu. Zemlja bolija. Hvala vam puno na gledanju, vidimo se sljedeći vlog je prvi dan škole i tako to, lijepe te stvari, vidimo se, ćao!